Pa statut je veoma jasan. Ako podnesete inicijativu sa 19, najmanje 19 potpisa, sednica treba da bude zakazana. Da bi se ona održala, potrebno je radni kvorum najmanje 29, da bi ona počela i da bi se održala. To je jedan uslov i drugi po meni takođe važan uslov da pitanja koje su na toj sednici, odnosno tačke dnevnog reda, budu iz domena nadležnosti lokalne samouprave. Ako se ta dva uslova zadovolje, sednica će biti održana.